se da malo i da kuvamo i da pravimo nešto. Tako. Jel' tako? Sad nama je prvi put Ana. Kako si se prezivala, kako se sad prezivaš? Filipovska Lazić, sad sam dodala Lazić. A dodala si Lazić. Da. Filipovska Lazić. Da. Jel' tako? Jest. Makedonče koje nam došlo ovde, udade se i ostade. Tako je. Mada, ti si došla malo ranije, pa si se tek preme 5 mjeseci udala. Tako je, tačno. Nismo mogli da nađemo termin koji će da nam odgovara zbog korone i cijele situacije, međutim, uhvatili smo kad nije bilo venčanja. U nekom trenutku, da. I evo. Da, da. I kako ti je, jel ti okej ovdje, jel te paze, super, maze? Super, paze, maze, hrane, dobro je. To je znači sve u redu. Jest. Pozdravimo jest, tamo zadovoljno tvoje u Makedoniji. Naravno, pozdrav za sve moje Makedonce, ljude iz Okrida posebno. Posebno iz Okrida, jel? Da, da. Mama i tata sad gledaju, prepostavljam. Jest, da. Jeste, kako se zovu? Violeta i Zdravko. Evo, pozdrav i za vas. Čera vam dobro, nemojte da se sekirate. E, na Instagram profilu Ana Kitchen Rules. Rules, da. Pokazat ćemo kasnije. A što nam praviš, Ana? Pravim topeno sirenje, poznat makedonski specijalitet. Brzo se sprema, jako sočan i ukusan, aromatičan. Probat ćete. Znači, kako si rekla, topeno sirenje? Da, topeno sirenje. Može, evo. Možemo da počnemo? Da počnemo. E, super. Prvo ćemo staviti feta beli sir. Fetu, koliko stavljaš? Stavljam 200 grama. 200. Prvo ćemo 100, pa još 100. Aha, neće sve odjednom. Neću sve odjednom. Mora dobro, mogu i rukom da... Naravno. Sve smo sredili, opravili pre početka, tako da... Imam i malo treme. A to je normalno, prvi put. Dobro ćemo da utapamo dole na dnu. To je dakle na dno. Evo mogu ja to na dno. Na dno, da. Tako je. Dodat ćemo kečap malo, domatno pire, što god imate. Znači može biti neki paradajz pire, može, što god. Može, tako je. Onda ćemo dodati pečurke. Pečurke preko i sve to bez ikakvog testa, zanimljivo. Bez ikakvog testa, bez ikakvih začina. Zatim? Zatim dodat ćemo malo origana. Dobro. Pečurke i origano idu. Idu zajedno, da. Da, tako je. Dodat ćemo 2 kašike pavlake. Preko sad idu? Preko, da. Znači, samo ređemo jedno, drugo, treće. Ređemo, da. Dobro. Tako je. A možete da dodate što god volite. Sad ćemo dodati malo pršute ili suvi vrat. Mi imamo pečenice. Domaće, prepostavljam. Domaće. Neka bude... Malo više neka bogatije. Ima. Bogatije. I dodat ćemo kačkavalj na kraju. Na sve to. I ono, ko kaže da moraju biti, da budu neke teške stvari kao što je ta sva testa i sve ostalo, pice, evo kad možemo da napravimo bez imalo brašna. Može da bude ovo i sa više vrsta sireva, kravljo, kozio, bilo koje, ovčo. Dobro. I to je to. Sada stavljamo da nam se peče. U rernu, na koliko stepeni? U rernu, na 220 stepeni, 20-ak pola sata. 20-ak minuta pola sata, da, evo da, ga, izvoli. Tako je. To. I sad naravno, ovo je jedna mala količina koju si ti napravila. Tako u suštini. Je. Možete veliku tepsu, zavisi koliko ljudi ima. Da, s kim ti živiš, tači. Osim sa mužem? Samo sa mužem. Znači vama dosta panjeva, ovo je za jednu, znači duplo. Jeste, duplo, da. Ovako. Da. Tako je, ovo je nama dovoljno, kada ga ja dobro i... To. Napunim skroz. Evo ga, ovo je kad je gotovo. Tako je. Možeš fino da serviraš u tanjirić, da neko može. Proba dok ti praviš ovaj slatkiš. A tanjirići? Evo ispod ovde. Smi. To. A ja ću da pokažem tvoj može. Instagram profil. Dakle, Ana's Kitchen Rules. Sve da. Zajedno. Da. Evo. Ružice sa jabukama, lepe su ti fotografije baš. Hvala. Pileća salata u korpicama. U, kuglov carski, kakav je to carski? A može i slani sladak da bude. Čokoladni raspucanci, ulepa jedna pogača, smuti, čokoladna fantazija, u, ovo mi se isto sviđa, pizza, prstenčići, svašta. Ana Skičaros. Donosim recepte iz Makedonije, tako da obavezno me zapratite. A, eto, Ana's Kitchen Rules, ti možeš da poneseš kome god želiš. Evo, ja samo ti dodam. A pogledajte iznutra, evo, slobodno ponesi. Može. Tako. Hvala. Kako to, evo. Evo, ja ću
vama da probate. Sirenje, topeno. Evo, izvolite. Izgleda fantastično. Da. Pored toga, tu nam je sada jedan slatkiš koji ćeš napraviti. Slobodno izvoli. Može. Što praviš, keksiće neke, kako se zovu? Keksiće sa kremom. Dobro. Nugatele ili kako god vi nazovite ih, kako god želite. Ko kako? Da. Koliko ga stavljaš, što si rekla? 180 grama. 180 grama. Ovo je sad, reklo bi se, malo staje u frižideru, a inače kad je na sobnoj temperaturi, onda je mekše. Tako je, lakše, da. Dobro. Dodat ćemo jedno jaje. Celo? Celo jaje. Bukvalno je ovo kolač od 3 sastojaka, ja ga spremam uveće kada nam se prijede slatko, nešto brzo. Malo ćemo izmutiti, kratko. Šta kažete, kako je topljeno sirenje? Odlično, ima sličan ukus kao lazanje, baš mi se dopada. Jel? Mislim da sam probala slično kad sam bila u Makedoniji jednom u restoranu, nisam sigurna, mislim da je davno sam bila. I stalno smo naručivali, tako da odlično je stvarno. Eto. Znači nisi prvi put probala, bravo. To je to. Dobro. Zatim? Zatim ćemo dodati 140 grama brašna. 140 grama brašna. Da. Izmutit ćemo kašikom, mi je lakše. Sada kašikom, dobro. Ja ću oprati posle sudove. Ti ćeš prati sudove? Ona se sama nudila, ja ništa nisam ni pisala, majka mi. Ništa rekla nisam. Dobro, mislim, ako koristiš Fairy Extra Plus, on je sada najnoviji od pre nekoliko meseci. Jest, koristim. Koristiš? Da, savršen, odličan najbolji. Jel da? I 3 puta brže skida masnoću i svu prljavštinu. E, a ono što je meni sad posebno važno da iskoristim priliku kad si mi već dala šlagvort dok ti to mešaš, to je što meni veliko zadovoljstvo što je Fairy ponovo sa nama i od sada će mu u svakoj emisiji naravno da peremo sudove sa Fairy Extra Plusom, ali posebno mi je zadovoljstvo, upravo ona jedna humana strana svega ovoga, što su odlučili da za svaki kupljeni Fairy Extra Plus ide i jedan topli obrok za decu, za one koji nemaju, za socijalno ugroženu decu, tako da i to je sve naravno ova cela akcija u saradnji sa organizacijom Prijatelji dece Srbije. Hvala im i hvala što mislite na svu našu decu, baš danas kada je Dan dobrih dela. Evo i ovo da naglasimo, tako da ne samo što će vam sudovi biti brže čisti, već ćete time nekome učiniti da ima topli obrok. Tako je. Dodat ćemo i malo aromu vanile, ukoliko volimo ili ne volimo. Malo samo arome vanile, dobro. Da. To. I mogu i ja sad ću da... E, ovo testo treba da nam odstoji u frižider 20 minuta, a mi, pošto smo bile vredne, imamo testo koje nam je odstojalo. E, tako da kažem, pa možemo i ovo, ali ona je već donela, tako da, ajde, dobro. Pa ćemo da pokažemo postupak. Za keksiće. E, mogu da ti pomognem. Može. Znači, to je čisto da bi se lakše oblikovalo. Da. Stavimo pek papir ovdje. Tako je. I sada rukama pravimo... Rukama, da, pravimo kuglice veličine koje god želimo. Manje, veće. Ja sam donela za par... Evo ovako. Za par kuglica da pokažemo proces. I onda stavimo... Aha, ne moramo mi da ih spljoštimo. Pokazat ću vam. Dobro, okej. Prvo da ih napravimo. Dobro. Ali ne moraš sve do kraja, zato što imaš već i gotovo. Evo još 2. I to je to, pa nam pokaži. Može. Dakle, ni brzinski, lepi keksići. Tako je. To. Evo još. Ajde. I onda varijačom ili palcem možemo da napravimo... Udubljenje. Udubljenje, tako je. Gde ćemo puniti nugat kremom. Dobro. Opet ću uzeti jednu malu kašičicu. Malu da može da izvadiš. Evo je. To. Tako da će taj deo u sredini u stvari biti onaj najmekši. Tako je. Najmekši, najlepši. Slatko. I to se stvarno brzo pravi. Da. I ovo su stvarno mekane keksiće. Slatke. Odlično. Sviđa mi se. Moj sin ovaj mlađi on obožava kada u sredini ima to nešto mekano. Da, i ja isto volim. I onda vidim da si na one prethodne stavila po malo lešnika preko. Tako je, može lešnik, može orah, keks, što god vi volim. Dobro, ti imaš ovdje
Ja imam ovde lešnik. Staviš nekoliko grema rernu? Krupno mleveni. Rerna na 175 stepeni i mora da pazimo 10 minuta da se peče, da se ne prepeče. Znači, ne više od 10. Ti stavi to, a ja ću da izvadim sirenje koje je upravo i ovo drugo gotovo. Wow! Pogledajte sad tako ovo, ljudi, kad se izvadi direktno iz rerne. Čekaj, sad da malo da smanjim na 180 stepeni. I dok ti to tu slažeš, ja ću da vam pokažem. Tako se čuje krc, krc, krc. Pogledajte ovo. Savršeno. Može slobodno ti da doneseš ove koji su već... Može ovako. Pečeni keksići. Gotovi. Nakon 10 minuta. Tako je. I evo što jedno Makedonče može da napravi, a tek što tri mogu da operu sudove, a to tek da vidite. Ajde vamo Makedonke, ajde, ajde. Ajde se Makedonke iz studija ovamo. Tako. Naše Makedonke. Ajde nešto da nam kažete ovako sve tri. Ja čekam ovako da vam ne kvarim prosek. Ovo je Ljupka, Biljana i Ana. E, tako. Možete lepo da pozdravite sve u Makedoniji, recite što god hoćete. Ajde. Pozdrav do site Makedonci, vesaka me, ve obožava me, najbolji sme. Tu ste se složile. Mogu skromno. Da. Baš ti skromno, sveka čest. Sveka čest. Da, se Ljupka. Patriota, sve gde ja branam Makedonija. Jesu najlepše žene u Makedoniji? Tako je. Da. Jesu. Da li ima na ovoj beli set poubavo devojče od Makedonče? Ima, ima. A ja sam čula i da Makedonke najbolje peru sudove. Tako je. Ajde. Ajmo. Izvolite. Dok naše Makedonke peru sudove, mi da se kasnimo. Izvolite. Tako. To. Sad će i sirenje. Kakve domaćice ove Makedonke, a? To je čin. Ne pitaj.